moram reći njemu da odnesao onaj parfem da Lule, što ga je vratilo. Nisam ja Indijanac, ja nešto ako poklonim, poklonio sam. Razumiješ, nego sam ja zaboravio da sam ja poklonio taj parfem. Ja kažem, ostao mi je parfem, Dux, ne znam šta. Ona kaže, pa poklonio si mi to. Meni je bilo... Sad si se sjetio da... Ne, sjetio sam se još jučer odmah čim je dala, nego mi je bilo neugodno. Pa neće uzeti sam. Nek' joj odnese, on mi stavi na kredit i kaže, rekao on da to ti je poklonio i nije mislio tako i to uzmi. Mislim, ja Indijanac. A, ništa ljubavi. Javili, pa i dalje nečisti. I odmah dođem za minu. Važi. Da, sad si se sjetio toga. Cijelo vrijeme sam se sjećao toga, nego sam imao haos s tobom. Samo tražiš razlog neki da započeš neku komunikaciju ili nešto. Puši kurac, nećeš to uraditi, evo sad ti kažu. I to? I to? Šta si rekao, šta? Malu peta. Šta? Zime čuo? Koga praviš te budalom? Ne pravim te budalom, nego... Kraj priče. Nego nisi Indijanac. No, vezi, reko, gotovo. Šta te, ako te boli ovo, šta bi to opterećio sad, ne razumem? Jeli? Pitam te. Zbog mene, zato što pa, nešto... Šta zbog tebe? Što si onda pričao to, ne kapiram? Jeli? Šta što sam pričao? To što si pričao. Dobro, koji ne vam jedan korijec? A? Hoćeš ja taj, ti ne ovaj? Ne moja, daj. Daj. Ne volim koricu, daj. Baš sam ti na mene dao taj, zato što sam mislio da voliš, ja najviše volim taj čoršt. Ja ne. Oj, samo da. Samo da viš neki razlog. Čuješ? Hvala. Hvala. Evo, 5 minuta. Ništa, hoćeš da jedeš, jesi gladna? To se tražiš samo neki razlog, jeli? Čemu otvoriš oči da nešto? Nego sam razmišljao, ja u životu nisam tako nešto, da mi je neko dao nešto što sam mu dao. Pa? Ne razumio. A zbog te zbori kurec? To sam Indijanac. Kako ste, ne? Kako šta? Poklonio ljudima svega i svačega. Poklonio sam joj Dux, onaj Steven Dokman i taj parfem. Razumiješ, sam nešto poklonio, onda sam nešto poklonio. Ej, jebija. Što se traže nazad? Pa nisam ja tražio nazad, nego sam ja rekao u stilu. Ma ne interesuje me šta si rekao. Kapiraš? Jel si me čuo? Šta sam rekla? Jeli? No. Tebi se obraćam. Jeli? Jesi mi čuo što sam rekla? Ne. Boli me kurec više. Dobro, ajmo.